Svan Đorđević, evo drugog iznenađenja. Semafor je za nas. Pa jeste, znate da smo ove godine puno imali radova oko samog gradskog stadiona. Bili su neke pravilnice koji sada za prvu ligu. Moram da pohvalim komunalac koji je odradio stvarno ogroman deo posla. Mi ono što je bilo danas, mi smo pomogli sa, mi smo ipak manja firma od njih. Ali ono što smo mi mogli da uradimo, kupili smo jedan semafor. Jer ovi stari već, mogu slobodno kažem, ja sam najbolje koji je skinuo ga da ga malo popravi, ga stavimo za muzej budući pošto je stvarno dosta stari, ali i on nosi neke svoje utkove. Mi smo sad kupili najsavremeniji semafor, vrednost semafora blizu 400.000 dinara. Ono što smo dobili specifikacije, radili ga firma iz Niša koja je prosto radili signalizaciju, da se on vidi sa 350 do 400 metara. Znači, semafor je profesionalan, zadovoljava sve evropske i standarde za prvu ligu. I evo, samo hvala Bogu da uvek bude za domaće goste rezultat ono kakav mi priželjkamo. Da bude za sreću, vidjet ćemo kako će biti sada već za neki. Već u nedelju, tu su radnici komunalca, očekujemo da u nedelju zasvetli. On će zasvetliti negde za sat vremena, dva, puštit ćemo ga u probni rad, da vidimo, naš električ će ga povezati. Tako da u nedelju mislim da će i radnički zasvetlati i semafor da će zasvetliti. I da na ovoj strani gde piše domaći, da tu svetli. Uvek, da bude tu uvek jedinica ili dvojka ili trojka, da na drugoj strani bude nula. Nula. Ajde, neka se srećem i ovo. Tako, nadamo se da će ovaj pirotski semafor doneti sreću, još više sreće pirotskim pelima. Nadamo se.